ajmo ljudi brzo do 2000 lajkova, brzinski, gledajte sad ove felne, gledajte sad ovo. Znači, mnogo dobre felne, sad ćete da vidite, ne znam da li da kupim ove felne. Čekaj. Gledajte. Jel vam se sviđaju ljudi felne, iskreno? Pišite komentare, jel vam se sviđaju? Ajmo brzo prebaciti 2000 lajkova, da 2000 lajkova krećemo GTA verovatno. Ili Omi TV, šta ćemo, ta dva vidjet ćemo. Igra roleplay, hvala na subscribe, eto, čovjek pravi akaunt i kaže igra roleplay. Ljudi, jel vam se sviđaju ove felne, iskreno? Pišite komentare, meni su mnogo lepe. Meni su baš onako lepe. Aluminijske felne, Audi Rotor 17. Čekaj samo da vidimo. Ne znam koliko dobijem tih komada. Polovni automobili, sad ćemo da vidimo ljudi moji. Ma koliko hoda u meno strice, male vodi u meno. O, ove su odvratne, ove su očene. Ne, brate, ove su mnogo lepe. Samo mi pišite komentare, jel ja dobijem 5 komada ovih? Ili 2, šta je ovo? A što bi dobio 2, šta ja pričam? Što bi dobio 2 ove felne? Jel tako ljudi moji? Dobijem, to je 4 komada. Šta ja pričam? 4 komada. 47.000 dinara. Koliko je 47.000 dinara? To je 47.000 RSD u euro. To je 390 evra, 300, to je 400 evra tačno. 4. Kaže, što 5? Bukvalno ćuti, brate, ne znam šta pričam. Ljudi, šta mislite da... Da ja ipak promijenim ovaj donation goal za devojku, pa da stavimo za felne. A? Hoćemo ljudi moji. Jedan komad je 47.000 dinara. Ne, seri, jel Farki stvarno to? Farki, jel iskreno? 47.000 jedna? Kupuj felne iz inostranstva, ne mogu, brate, sad je korona, tako da... Ko zna kad će to stići, brate. Čekaj, jedna ili šta? Ne kontam. Pa da, to je jedan komad. Ljudi, jel moguće da jedan komad košta 400 evra? Ala su skupe, druže. Ljudi, ovo je preskupo. Ne seri, brate, kalkulator. 400 puta 4, to je 1200. 400 puta 4, 1600 evra. Felne da... Pa nisam budala, brate. Ja sam iskreno maksimalno mislio da puknem para 500 evra, 600, pa original Audi. Al opet, brate, mnogo skupo jebote. Ajmo ljudi, brzo do 2000 lajkova. Na 2000 lajkova krećemo GTA, verovatno. Možda ćemo i Omi TV, vi ćete da glasate. Kaže, jer original failed od Audija. To su karbonke, nemoj skupo je. Ljudi, stvarno, 1600 evra da dam, pa nisam puko jebote. Audi Q3 felne. Felne 17, a? Hoćemo 17 inča? Ja mislim da je to sasvim okej, okay, brate. Sad ćemo da imamo neke, vi ćete mi predlagati. Znaš kako bi ti stajalo? Pa znam, buraz, mnogo bi bio lepši Q3. Naravno sa spolja. Ali, brate, mnogo je skupo jav. Ko će da da 1600 evra jebote? To je preskupo, ljudi, stvarno. Jel ovo isto jedna, brate? Jel moguće ovo jedna, brate? Jedna 400... Ljudi, ovo je skupo. Ja neću kupit felne 100%. Pa skupo, brate. Pa skupo, pa ne... Pa bukvalno će isto ići auto, sve će biti isto, samo eto, bit će malo lepše. Ne malo, mnogo više će biti lepše, ne kažem. Mnogo je skupo, brate. Kaže, jesi pametan, majko? Pa jesam. Pogledaj neke Japan Racing ili 8. Aj, Farki, šalje mi na Instagram ako nađeš nešto, ja to ne razumijem. Ili na WhatsApp mi šalje. Zve, okej. Ajmo, ljudi, brzinski još 800 lajkova razvalite i krećemo GTA, verovatno. Znači, mnogo ljudi skupe felne, ja ne znam šta se odeša. Ja sam mislio, ću ti iskreno, ja sam mislio 6 evra najviše da dam za felne. I to 4 komada. On mi kaže 1600 evra. Ha, pa nisam, jao, kukušinjac je, evo. Ju, druže, ljudi, moderatori, pišite mi da se lepo čujem. Molim vas, moderatori, pišite da se lepo čujem, zato što znam malo da zajebava. Omi TV, Rossi zna bolje, ne ceri. Skuplje felne od Fiata, čemu? Bukvalno, Fiat Punto za 700 evra, a felne 1600 evra, čemu to, stvarno? Čuje se dobro. Vosan kod Nedima. Ko je Nedim? Najjače. Audi, a brate, mnogo skupo, širina, broj komada, 4, cena do 700 evra, ali puno je i to, 700 evra da dana felne, nisam budala. Kako će prodat kasnije Q3? Morat će spuštat cene ko budala. E, ljudi, da vidimo ove, na primjer, hoćemo da vidimo ove. Če da pustimo neku lepšu pesmu? Če da vidimo ove, brate. Mislim, nebitno, da li pare je bilo od donacija, da li ja dao pare, opet mi je puno, brate. Razumijete, mnogo je skupo, brate, ne znam šta da radim. Sve su po 400 evra, evo, neko mi je poslao sad, u inostranstvu su dosta jeftinije. A jesu, brate, sad je korona, čekat ću 2 mjeseca, 3. Ne šalji više, ne šalji, ne smare žabac. Dosta. Moram staviti avio režim, stavljaš zbog žabca. Pa moraš baš sam vidjeti. Piše, dobro ljudi, lajkite stream, ajmo još 700 lajkova do 2000, pa krećemo GTA.
strašno ljudi, baš skupo jebote. Da vidimo na primjer ove, ove su mnogo lepe, iskreno, ove su baš baš lepe, ali ove su mi najlepše, brate. Ove su mi najlepše, buras. Da, da, ne znam, a puno je 1600 eura, jebote. 1600 eura na felne. Pa jedino da se drogiram, pa bi, jedino da napravim večeras na Game Doomu 5000 dolara i tako bi zamislio, i tako bi razmislio. Šta je si mi zapalilo pare pa se opet počeo streamati? Da, Galaktiko, brate. Trebaju pare, brate, jebi ga. Ne mogu da živim od vazduha, moram opet streamati. Oba, to je dosta. Posluje ove felne. Ljudi, znači vi ćete sad ocenite. Ove, ove i ove. Ajde vidimo. Ove felne, ove i ove. Ajde vidimo šta kaže brat Farki. U setu su 400 evra. Dobro, če da pustimo neku onako dobro, ova muzika je dobra. Evo ovako, što se tiče prvi felne što nam je Farki poslao, Japan Racing, ove, ne, iskreno ne, ja bih volio crne felne, ove ne. Ove, mislim da nisu za Q3, tako da ne znam, ove nikako. Farki, no hate, brate, ali ne znam, ja bi uz ovo, ja bi ovo, što je skupo mnogo, ljudi moji, a? Šta mislite, 1600 evra, puno je jebo mamo, nemam ja te pare sad. Uđi na sajt autodelovi. Ali znaš što bi bilo dobro da mi neko proda polovne felne? Da ja kupim polovne felne.